Prodajete ili kupujete nekretninu? G-Sigma je pravo rešenje za vas. Agencija za nekretnine koja posluje punih 10 godina. I pored toga, Gordana Božić, vlasnica ove firme, tvrdi da su privredne manifestacije kao što je ZR Biznet neophodne za kvalitetnu promociju. Znači pojaviti se na ovakvoj manifestaciji, ne samo zbog sebe, nego i zbog drugih ljudi koji tu učestvuju. Da se zna i da se naš grad kao grad promoviše dalje. Kada pričamo konkretno o vašoj firmi, vi kažete postojite više od 20 godina. Kako ste uopšte došli na ideju da osnujete jednu agenciju za nekretnine? Kad neko posmatra nas kao agente za nekretnine, kad vi to radite profesionalno i tako kako radite, a pogotovo još toliki dugi niz godina, onda svi misle da je to tako jednostavno i lako. Međutim, ideja je postala od toga jer sam prvo, znači kako sam postala? Postala sam od toga što sam prvo svoju nekretninu neku prodala davnih, pre 20 i nešto godina. Učinilo mi se to veoma zanimljivim i prosto kao da sam, eto, predodređena da bi radila taj posao. Tako sam krenula. U međuvremenu je to izraslo onako jednu postojenu dobru firmu sa još troje zaposlenih kod mene. Tako da, ne znam, volim jako svoj posao i svi mi koji radimo u njemu volimo ga i obožavamo i verovatno i zato toliko i trajemo. Kada pričamo konkretno upravo o vašem poslu, nekretnine su danas, tačnije uvek aktualna stvar. Koliko Zrenjaninci kupuju nove nekretnine? Koliko je, da li ima možda ipak više nekretnina na prodaju? Da li su to pretežno kuće, stanovi? I kako stojimo sa objektima na selima? Ovako, Zrenjaninci kupuju. Ranije je to bilo, sad kad radite toliko, onda vidite da je to ranije bilo, kupovalo se, na primjer, u početku, kako se sećam, svi su kupovali, a sad kupimo pa za ceo život. Toga više nema. Znači, vremena se menjaju, ljudi se menjaju. Dešava se da sad kupite sad nešto i onda vam se kroz 5-10 godina promeni neka stvar u životu, nešto se selite, deca odrastaju, odlaze, studiraju, zapošljavaju se i onda počinjete da stavljate, znači, drugu nekretninu. Znači, svest o kupovini i prodaji se skroz promenula. Znači, kupuje se po potrebi i prodaju se, ne za ceo život. Kada pričamo o cenama nekretnina u Zrenjaninu, da li negde stičete utisak da su povoljne, da li ljudi dalje dižu kredite da bi kupili nove stanove ili kuće? Da, da. Znači, cene nekretnina između Zrenjanina i Novog Sada, naravno da postoji razlika. U Zrenjaninu je prosječna nekretnina između 450 i 550 eura. Pričamo o starim nekretninama, ne starim bukvalno jako, nego onim ispred 20-30 godina, 40. Cene, na primjer, budu i do 600, a novi stanovi su vam zanimljivi zato što imate povraćaj PDV-a. I zašto da ne? Znači, skoro 10% je povraćaj PDV-a. Kupuju, gradnje još treba po meni da bude u Zrenjaninu i ima kapaciteta, ima ljudi koji bi to kupili. Kažete da imate troje zaposlenih, ako se ne varam. Zanima me, da li je lakše raditi s muškarcima ili sa ženama? Znači, kompletna smo ženska ekipa, ne zato što imamo nešto protiv, ali jednostavno tako su se to neke stvari sklopile, dok sve ostale saradnike imamo muške, znači pogotovo ovih što se tiče građevine, što se tiče izgradnje, investitora i tako. I jeste bilo, na primjer, u početku kad sam počela da radim, pogotovo lokacije i to, uvek kad su dolazili su kazali, aha, a gde vam je onaj, znate, pa ja kažem, ali ja sam ta. Aha, nemate nikog muškog? Ne, ne, rekao ja. I dok nisu vremenom shvatili da je to sasvim normalno, da ja isto dobro poznajem tržište, da poznajem dobro zakon, da znam gde je lokacijski može objekat da se zida, da urbanističke uslove čitam, da vodim računa o pregovorima, da, znači, potpuno isto. Na sajtu G-Sigma nekretnina možete naći objekat po vašoj želji i meri. Bilo da je u pitanju novogradnja, već gotove kuće, stanovi u izgradnji ili pak kuće na selu. Potrebno je samo da ih kontaktirate, a oni će pronaći vaš dom iz snova.